Zdravo svima, ja sam Marija, ovo je moj kolega Marko, dolazimo sa Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja i danas ćemo sa vama odraditi jedan čas fizičkog vaspitanja. Ako ste spremni i obukli svoje opreme i pronašli neku mekanu podlogu koja će vam biti potrebna za današnje vežbice, možemo da krenemo. Krenut ćemo sa laganim zagrevanjem, krenut ćemo sa hodanjem u mestu. Tako je. Ajde da se popnemo na prstiće, isto da hodamo u mestu. Trudimo se da su leđa prava, pogled prava. Možete da stavite i ruke na bok ako vam je lakše. Ajde da se spustimo da hodamo na petama. Tako je. Ajde da probamo kombinaciju prsti-prsti, pete-pete. Tako je. Hodamo na unutrašnjoj strani stopala. Trudite se da ne gledate u pod, pogled pravo. Na spoljnoj strani stopala. Ajde da probamo kombinaciju unutra-unutra, spolja-spolja. Tako je. Vraćamo se na hodanje u mestu. I možemo da pređemo u niski skip. Sad bi već bilo bolje da su vam ruke pored tela, blago savijene u laktovima, da ruke prate i rad nogu. Možemo da pređemo u sunožne skokiće, tu već možete i ruke na bok, nekome je lakše. Tako je, ajmo skokovi napred-nazad. Tako je, diši. Levo, desno. Tako. Ajde da probamo kombinaciju napred, nazad, levo, desno. Napred, nazad, levo, desno. Napred, nazad, levo, desno. Ajmo još dva puta. Još jednom. Nastavi sa niskim skipom u mestu. Sljedeća vežbica koju radimo je zvezda u vazduhu. Imamo malu, veliku i srednju zvezdu. Tako je, ajmo još pet puta. Još dve. I poslednja. Tako je, idemo niski skip. I polako se trudimo da smirimo telo. Tako je. I nastavljamo sa vežbicama oblikovanja. Noge su u raskoračnom stavu, u širini kukova, ruke na boku i radimo pet krugova u jednu stranu i pet krugova u drugu stranu. Trudite se da vam oči sve vrijeme budu otvorene. Dva, tri, četiri i pet. Idemo, promijenite stranu. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Sljedeća vežbica koju radimo, pustimo ruke pored tela, opružene i radimo gore, sredina i dole. Trudite se da pogled sve vrijeme ide za rukom koja nas vodi da se okrenemo u stranu. Ako ste spremni, možemo da počnemo. Idemo. Jedan, gore. Dva, sredina i tri, je dole. Ajmo još. Dva, dva. Sredina i dole. Tako je. Ajmo još dva puta. Sredina, dole i posljednji put. Pogled je za rukom sve vrijeme. Idemo dole. Bravo. Bravo, društvo. Stavimo ruke na kukove. Kružimo u jednu stranu pet puta i u drugu stranu pet puta. Ako ste spremni, možemo da krenemo. Dva, tri, četiri, pet, promjena strane, trudimo se sve vrijeme da nam leđa budu opružena, pogled pravo. Tri, četiri i pet. Bravo. Spojimo noge, stavimo ruke na kolena, u polu čučnju smo i guramo kolena u jednu stranu pa u drugu stranu. Ajmo zajedno. I jedan, dva, drugi, dva,
treći, dva, četvrti, dva, peti, dva, šesti, dva, sedmi, dva i poslednji, dva. Bravo, idemo jedan udah gore i izdah dole. Bravo, društvo. I krećemo sa glavnim delom treninga, pošto smo se lepo zagrejali. Prva vežbica koju ćemo raditi jeste dodirivanje peta ispred sebe i iza sebe. To bi trebalo da izgleda ovako. Marko, pokaži. Ovako će izgledati ispred, a možeš i bočno možda da im pokažeš. Tako je. Ispred i pozadi. Radit ćemo naizmenično. 4 puta napred, 4 puta pozadi, tako da ako ste spremni, naravno kroz sunožne skokove, ako ste spremni, možemo da krenemo. Ajmo. 1, 2, 3, 4. Drugi, 2, 3, 4. Treći, 2, 3, 4. Četvrti, 2, 3, 4. Peti, 2, 3, 4. Šesti, 2, 3, 4. Sedam, 2, 3, 4. Poslednji, 2, 3, 4. Idemo jedan duboki udah gore i izdah dole. Radimo još jednu seriju ove vežbice. Nadam se da vam je zabavno. Ajmo zajedno i može. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, poslednji 2, 3, 4. Bravo, društvo. Ako ste spremni za sledeću vežbicu, možemo da krenemo. Bitno vam je kod sledeće vežbice da imamo mekanu podlogu, pošto ćemo biti u uporu ležećem na laktovima, koji izgleda ovako. Bitno mi je da su leđa uvek opružene i pogled neka bude blago napred. Nemojte ni previše da spuštate glavu dole, ni previše da gledate ispred sebe, znači da glava prati, odnosno bude u pravcu kičme. Vežbica je sledeća. Levom nogom ćemo da probamo da dotaknemo pod desne strane, a desnom nogom ćemo da probamo da dotaknemo levu stranu. Tako će izgledati naša vežbica. Ako ste spremni, možemo da krenemo. Ajmo. 1, 2, 3, 4. Drugi, 2, 3, 4. Treći, 2, 3, 4. Četvrti, 2, 3, 4. Peti, dva, tri, četiri, poslednji, dva, tri, četiri. Spustite se na kolena, idemo jedan udah gore i izdah dole. Hajde da probamo da odradimo još jednom. Spremite se, ajmo zajedno. I jedan, dva, tri, četiri, dva, dva, tri, četiri, tri, dva, tri, četiri, četiri, dva, tri, četiri i pet, dva, tri, četiri, poslednji, dva, tri, četiri. Bravo, društvo! Prelazimo na sledeću vežbicu, naravno nakon udaha i izdaha, koja nam služi za jačanje trbušnih mišića. Letit ćemo na strunjaču, opružit ćemo obe noge, ruke ćemo staviti iznad glave opružene, savit ćemo jednu nogu ispred sebe i uradit ćemo trbušnjak. Pokaži, Marko, i vratimo se nazad. Uradit ćemo 6 puta na jednoj nozi i 6 puta druga noga. Ajmo zajedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo. Udahni, izdahni jednom. Ako smo spremni, možemo i na drugoj nozi. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo, društvo. Spusti nogu, udahni, izdahni i ako smo spremni, možemo da pređemo na sledeću vežbicu, koja izgleda ovako. U uspravnom smo položaju, iznad naše strunjače ili mekane podloge koju smo namijenili danas da nam služi za naše vežbanje. Vežbica izgleda ovako. Hodamo na rukama do dole, raskoračni stav naravno, hodamo na rukama do dole, spustimo se, podignemo ruke gore i podignemo se gore. Tako je. Uradit ćemo 5 puta, mala pauza i još 5. Ajmo zajedno. Idemo dole, podignemo i penjemo se gore. Ajmo još. 2. Tako je. Ajmo još. 3, gore,
četiri, gore i poslednji, ajmo najjače, izdrži i gore. Idemo jedan udah, izdah i još nam je ostalo da uradimo pet puta ovu vežbicu i završavamo za danas. Ako ste spremni, možemo da počnemo. Ajmo dole, hodaj. Jedan i gore. Idemo dva i gore. Idemo tri i gore. Četiri, izdrži do kraja, ostaje nam samo još jedan, gore i ajmo poslednji najjače i gore. Bravo, društvo. Još što nam je ostalo da uradimo jeste istezanje na kraju svake fizičke aktivnosti koja je veoma bitno. Spustit ćemo se na kolena, sešćemo na pete, opružit ćemo se unapred. Tako je. Trudit ćemo se da što više guramo zadnjicu ka petama, a da rukama izvlačimo napred. Tako je. Ajmo, izvucite se napred. Tako. Osloni se na svoje šake. Bravo. Vratite se. Ajmo gore. Sedite na strunjaču, raširite noge, idemo oslonac ka jednoj nozi. Ukoliko ste u mogućnosti, pokušajte da čelom pipnete svoje koleno. Ne dižemo se, odšetamo do druge noge. I sredina. Trudite se da svaku ovu vežbu zadržite 30 do 40 sekundi. I još jedna stvar jeste da spojimo noge i vučemo prstiće ka sebi. Takođe 30 do 40 sekundi. Ja se nadam da su vam se dopale vežbice na današnjem času i da se vidimo na sledećem.